I pozdrav ljudi, Goran PC ovdje i danas ću vam pokazati to jest reći kako nekome provaliti u Facebook profil bez ikakvih programa. Nije nikakav problem, samo morate pozorno slušati. Pa da krenemo. Znači, kako nekom provaliti u Facebook profil? Većina vas koji su se, koji kažu da mogu nekom provaliti u Facebook profil, pa ti onda kažu daj mi email od njih, od njegovog Facebook profila, ovo ono. Znači ne, to uopće tako ne ide. Kako nekom provaliti u Facebook profil? Evo sad ću vam objasniti. Znači, kao prvo, trebate znati adresu od tog lika ili cure kome želite provaliti u Facebook profil. Onda sljedeće što će vam trebat je ovaj baseball palica. Znači, ja bi vam preporučio baseball palicu. I onda kad padne mrak, uzmete baseball palicu i odete do toga lika cure kome želite provaliti tu profil. Lijepo se sakrijete u neki špun i čekate da taj lik izađe. Čekate da izađe i kad izađe uzmete bezboj palicu koju ste već ranije objasnio sam vam da je ponesete. Znači, uzmete bezboj palicu i čekate da izađe i kad izađe samo ga klepite bezbol palicom po glavi, ali naravno ne jako, nego onako samo malo, znači samo ga malo klepite po glavi i čekate, ako padne u nesvijest, onda morat ćete čekat. Znači, ja bih vam preporučio onako samo malo da počne malo onako krvarit i kad, šta je sa koji. Znači, i kad se probudi, ako je u nesvijesti, znači kad se probudi, nalete na njega da vam da email lozinku i ako vam ne da, naravno još ga više lupate, a ako vam slučajno da, onda uzmite email lozinku i trči kuć bogati da ne bi on prije promijenio. Znači, ako vam da, morate trčati što brže možete kuć ili čim ste već došli, istuć i ući mu fest naravno. I to je to ljudi, to ovo je bio klip kako nekome provaliti u Facebook profil. Poanta ovog klipa je da se nekom u Facebook profil ne može provaliti. Znači, jedino ovaj način što sam vam sad rekao, ili da ste, što ja znam, neki haker, motherfucker, pa da ste tamo neki anonymous i jedino tako mu možete provaliti u Face. I odmah sada kažem da će na ovom klipu biti puno dislajkova, ali meni to nije bitno, ja samo malo jedego jeboti reklama mater. Znači, nam da će biti puno dislajkova, ali meni to nije bitno. Znači, bitno je da sam ja rekao da ne možete nikom provaliti u Facebook profil. Znači, možete, ali samo u kućanima. Znači, skinete sad keylogger i možete sestri, bratu, mami, tati, djedi, baki, koliko god ima Face iz vaše kuće i možete mu provaliti.
Znači to bi bilo to, slobodno dislajkujte ili lajkujte, kako god, ja sam sam rekao da ne možete provaliti u Face tako lako. I odmah da još da vam kažem, nemojte nikad naprijed sad otići na neku stranicu kao piše Facebook hack i tamo upišete email login kod svog Facebook profila i onda će vam oni hakovat Face jer ste tamo ostavili svoje podatke. Znači nemojte biti tako naivni, to je to ljudi, bio ovo Goran PC, ja odobravam ovu poruku. Pozdrav do sljedećeg klipa.